bilo? Slađo, slušam te. Daj da vidim Slađo, ima nešto da kaže. Dajte Slađo. Čim, daj pojačaj malo ovaj zvuk, molim. Slađo. Slađo, ko te nervira i u čemu je problem? Izvoli. Mili prekini. Nisam čula ništa, ovdje priča. Slađo. Izvolite, Jelena. Ko te nervira? Ništa, sve je sada rešeno. Imamo problem, da se nekada sa spa... Ne! Što sam uradila ja? Aha, dobro. Morena, ti... Jer jako počne. Ja plašu, vina se ne nervira. Ja te ne znam. Ubići mi ovaj stol. Ubići mi ovaj stol, pička. E, vidi, vidi. Šta je, bre? Ja ću tebom nakazati, bre. Nemoj to da radite. Palicu, bre. Ne, ja šta ću tu raditi? Idi, daj do sofa. Dobro. Ajde, vrlo turbulentna noć u